Filip. Sad nam daje onda kada cima. Hoću da mu bacim ja? Vidi ga, Franđa gore ga gledaj. Kaj ne imaš da je to? Kako mraznica. Ljubavi, jel ti gledaš? Vidite kako? Evo, baš skoro ću. Charlie! Ja ćem to donijeti Charlie-u. Samo pap. Već nas gleda, nama zahvaljujem. Kaj tražiš? Dosta mu, evo ga ode. Kaj to? Kaj trču koju? Kak je pametan.